Hvala ti, Marko. Da, evo, Maja je onako mirnim tonom objasnila što se njoj događa i odvija. U glavi nije im lako. Sada, kada kažeš, s jedne strane su naravno želeli da postanu i deo svega ovoga, svesni, svako je svestan da će biti pod budnim okom kamera. Nekako navikneš li se na taj ambijent, da su ti prosto kamere svuda okolo. Neka zameraju, gledalci gledaju do tih tančina i slušaju što pričate. Da kažu, aha, ma, on je to namjerno uradio, pogledao i u kameru. Mislim, kamera se nekako okreće, pa valjda nekako... Povuče ti samo onako, da, srodi se sa tom kamerom. Mislim, kamera ti u WC-u, kamera je tu, izgubiš opšte pojam da te snima, da ti živiš sasvim normalan život. Ono, ko kući da ti upalje na kamera ili ko kući, što navrtiš pažnju na televizor, tako mi navrćamo tamo na kameru. Da. I onda, znaš, ono, pomeri se, sad ti sediš nešto, pričaš i vidiš ili se čuje. I ti mahinalno pogledaš kad to u kameri. E, sad ljudi odmah, aha, to je to kao. Jel se zaustaviš nekada kada, u stvari, u kom momentu prestaneš da imaš svest o tome da zapravo ljudi gledaju sve ono što ti uradiš i svaki korak da će ti pratiti? Znaš kako, na primer, 10. septembra počinje reality, ulazi se 10. to je 10. na 11. ti nisi ni džakove spakova, ono, otvorio, stavio kako treba, ti si već sve to zaboravio, si spolni svijet. Jedno s psiha se pre... Čim se zatvore vrata, ona velika drvena, gotovo. Znači, sam ti se mozak prešalta na taj neki mod da ti tu ostaješ, zatvoren prostor, nema izlaska, ulaska, tu si, gde si, ovo su ti sad novi drugari, srodi se, upoznaj se, neko će ti pomoći ovako, onako, i to ti je to. Više nemaš nikakav osjećaj za spoljni svet, za roditelje, šta si obećao, kako ćeš se ponašati, da li planirao si, ja ću kad uđem, ja ću ovako, ne postoji. Jel su situacije nepredvidive, ti planirao se posvađaš sa Mićom, ne znaš da će te Mića izvređati i da će te nekako skroz pobediti u toj raspravi i ti ćeš onda, kad kreneš odustati, sutradan ćeš sve ti se pomiriš sa njim da bi mogao da funkcionišeš sasvim normalno kroz realitet. Jel misliš da se Anđeli desila ta transformacija ličnosti, tako da kažem, zbog te zaljubljenosti i ljubavi, ili da zapravo mi nismo u prošloj sezoni gledali pravo Anđelu? Mada smo vidjeli neke momente u njenim raspravama sa Matejom i u toj vezi, već, pa ne, neke naznake da i ona može da ima, da kažem, dugačak jezik, ili da nekada nema baš kontrolu, apsolutno da onda donim što će da kaže. Da, da vlada sobom ili nekim sam, da. Mislim da je ovo drugo što si rekla, da ona ipak... Nismo videli nju pravu u petoj sezoni, nekako uspela je sve to da išlifuje i imala ljude oko sebe koji su je nekako uvek izvodili na pravi put, na primjer, provodile vrijeme sa Đedovićem, gde je bilo jako dobro, zato što je on nekako kroz priču, javno jako inteligentno pričao šta, kako narod može da reaguje, šta je ovo, šta je ono, šta ne valje. Onda slušali kako... Znači, palio je Đedović u ovoj sezoni. Slušali kako komentariše druge ljude i onda ona sve to ispravljala. Svačiju životnu situaciju ona je ispravljala. Kad dođem ja kao tema, porodica, emocija, ljubavni neki odnosi, šta, ona je kroz njegovu komunikaciju sa njim pravila svoj neki šablon i kao ja bi ovako, i onda na svu tu njenu moralnost, sve što kaže, izgledalo mnogo veliko i onako kao čvrsto. Međutim, eto, sad u šestici se za to izjavljamo. Ti padamo na pamet da zapravo to i nije toliko čvrsto? Pa nije, to se videlo sada. A i sad, da li je istina taj neki momak iz Crne Gore što se javio, što je rekao za kafić kad se snimao spot, šta je bilo? Da li je istina, nije istina, u suštini... Da, ima mnogo spekulacija. Da, negde sa tim prošlim nekim životom pre zadruge, pre zadruge 5 i 6, i sa zadrugom 6, to negde kad se stavi, podudara se. Znaš, nije toliko izmišljena priča. Sad šta je istina, šta nije, nemam pojma, ali opet kako se prikazala se negativno da bi ta neka loša priča pila vodu. Ali sada znamo ono što je realno i u ovom trenutku i znamo što se dešavalo proteklih dana, te pre nego što vidimo Anđelu kod Marka Đedovića, da li će sada poslušati neke savete, gledamo što se dešavalo između nje i Zvezdana. Zvezdana.